Otvoreni? Andiamo da se malo zabavljamo, ajmo idemo živo. Ajmo sad sledi ono pravo, idemo brzo. Ajmo još brže, idemo, izvolite, mala scena, može, može. Idemo, super, ljuljaj! Uživamo, super, idemo. Nikakav frka, nikakav stres, vozite se ekspres. Ko je dobio, ko je pobedio? Broj, naravno, broj 5. Idemo dalje, broj 5 je pobedio. Ajmo dalje, ruke gore za nagradu. Vidimo. Broj 3. Idemo, odvojimo se od zemljine kore, ajmo gore, idemo. Ajmo, sve malo benzina, malo adrenalina, idemo. Ajmo, izvolite, može. Mala scena. Skorpion, ajmo Visak! Ajmo svi Visak za nagradu! I broj 25 ide dalje. Da, hvala lepo što ste leteli sa nama, idemo sljedeći zainteresovani ko želi da se vozi, kartice obavezno, idemo na kasi, može.